Тридация е дуал кум, тридация одишен Норвакс, Биневол. Да, да сте пили след това? Yes. Имате неки посебни фигури, нешто? Она е вознемирена много. Значи, лагано се креће са ништо, кад буде то доставен штрек. Код свог лекарена јавит ћете се на проверу здравственог стања. Наравно и ранје, уколико буде било неких problema, nekih izraženih bilo, ovdje držite se. Pa 2,70.